znate sa kakvim se problemom suočavamo i koliko se problemi i interesi Piroćanaca ni podaštavaju ovim ekonomskim radom elektrane i svim tim problemima koji su nam oduzeli Nišavu koja je naša. Želim da vam na početku ukažem na nekoliko stvari. Hodajući među vama čuo sam neke reči i glasove i želim da vas upozorim da je integritet porodice i ličnosti svakog od nas neprikosnoven i svetinja. I nemojmo pominjati niti našeg gradonačelnika, niti bilo koga, ni njegovu kuću, ni larmanje pod njegovim prozorom, jer sve ono što ne želimo nama, ne želimo nikom drugom. Mi smo ovde građani koji se bore argumentima, a ne bore se uvredama i lažima. To je naše oružje. To je naše oružje i tako ćemo se ponašati, jer smo se tako ponašali za svih ovih 5 godina. Danas ste ovde pozvani u moje, ali i u ime pokreta Odbranimo reke Stare planine, koji se nadam se dokazao u odbrani prirode Pirotskog kraja, ali i u odbrani prirode Srbije. Ovo jeste priroda, ovo jeste ekološki problem. Zašto smo danas baš na ovom mestu, a ne ispred hidroelektrane? Znate da postoji nešto što se zove pravo imovine i pravo državine i da bismo izbegli sve ono što su sudski postupci i sve ono što su tužbe kojih već imamo dosta, mi smo danas ovde na svom keju gde imamo maksimalna prava kao građan. Ovaj performans će biti veoma kratak, nadam se i upečatljiv. Nisu nam ispunili volju da i danas puste ovu veliku vodurinu, da u njoj zaplivamo onako kako su zaplivala ona nesrećna deca koja su ovde izgubila život, ali ćemo uspeti da se ovom problemu obratimo i sa ovom manjom vodom, sa Nišavom, kakva mora da bude i kako treba da izgleda. Mi smo svoj cilj već postigli. Danas je Nišava celog dana bila normalna, danas smo izvršili uticaj na nekoga. Danas je direktor Elektroprivrede Grčić izašao sa jednim veoma ružnim i lošim tekstom punim laži, gde optužuje grad Pirot i optužuje građane za ono za šta je on i njegova firma i njegov privredni entitet koji se zove Elektroprivreda odgovoran. A odgovoran je za sledeće. Ovo ovde nije samo reka. Oko svake reke nastaju ljudska naselja. Podjednako su reke važne kao i bogomolje, kao i privredni subjekti, kao škole, kao domovi zdravlja, kao naselje i sami ljudi. Bez reke i bez njenih vrednosti u kojima najpre moramo da živimo mi i da uživamo mi koji živimo oko tih reka, najveća prava imamo mi. Ako na toj reci nastane neki privredni subjekat kao što je hidroelektrana Pirot, ona mora da poštuje pravila koje je neko pametan još 80. godina smislio, a to je da taj rad bude vršni, a ne ekonomski. Da taj rad... Da hidroelektrana radi određeno vreme, a to je 4 sata u toku dana, da puni veliki kompenzacioni bazen, a da se iz tog bazena u narednih 20 sati voda zagrejana i drugačija nego ona koja izlazi direktno iz turbina, odliva polako u Nišavu, štiteći i interese ljudi, ali i interese živog sveta koji ovde živi. Niko se nije pobrinuo, niti procenio kolika je šteta na živi svet nastala ovakvim radom kojim danas ne možemo da vidimo, ali kritikujemo. Najveća šteta je ona koja se desila proletos, a to je nestanak 2 mlada života. Mi smo dobili jednu prirodnu zamku u odnosu na ono što smo imali. Imali smo najlepši kej u Srbiji, imali smo reku u kojoj smo naučili da plivamo, u kojoj lovimo ribu, kraj kojoj uživamo. Kraj ove reke su mnogi od nas nastali. Naši roditelji su se ovde zabavljali, družili. Danas je ovo kolektor ledene vode kraj koje niko ne želi ni da prošeta, ni da boravi, ni da se kupa, a i onemogućeno u tome. Postavit ću samo jedno pitanje onima koji su za to odgovorni, a to je dispečerska služba EPS-a. Da li bi iko od njih pustio svoje dete ili svoje unuče da šeta pored reke koja ima ogromnu brzinu, koja ima temperaturu 4 stepena i koja ubija i koja je, nažalost, već ubijala? Ono što tražimo jeste da grad, kao neko ko je odgovoran za sve što se događa na ovoj teritoriji, i EPS kao privredni entitet, organizuju jedan sastanak, na tome ćemo insistirati, na kome će se ustanoviti pravila koja su već bila ustanovljena. Svi se sećate da je rad hidroelektrane bio sasvim drugačiji i da je Nišava ličila na ono što smo imali pre toga. Na jednoj strani su benefiti,
struja, ali na drugoj strani su i prava ljudi koje žive kraj ove reke. Danas ćemo simbolično ući u ovu reku i pokušati da je vezani za ovaj konopac štitimo. Ona je u ovom trenutku onakva kakvom je pamtimo i kakva treba da bude u periodima kada su ljudi kraj nje, pogotovo u letnjem periodu. Danas pitamo zašto kupalište ne radi, zašto obaveza koju je hidroelektrana Pirot preuzela se ne ispunjava. Da li je u pitanju kvar, da li je u pitanju politički revanšizam, da li je u pitanju neka druga nedoslednost. Mi imamo pravo na zdrav život, naša deca imaju pravo da znaju, da nauče da plivaju, jer to je jedna od važnijih sportskih osobina koju svako od nas mora da poseduje.